Možemo reći da nastavljamo priču u istom tonu. Važno je ne samo u ovom prazničnom duhu i pred praznične dane, već inače biti human. Pripreme su u toku kao veliko zagrevanje pred prve jedinstvene Biz bendove. Po prvi put u Srbiji organizuje se jedinstveni koncert pod nazivom Biz bendovi Srbije. Sutra, 20 časova, u Beogradskom domu omladine, bendovi sastavljeni od zaposlenih iz vodećih kompanija na našem tržištu, takmičit će se i svirati u humanitarne svrhe za Nurdor. O tome ovoga jutra razgovaramo sa Ivanom Popović iz Nurdora. Sa nama su Danica Stupar, direktorka BizLife-a, i Nataša Malinović iz Microsoft Development na Central Srbija. Sve su se okupile da nam kažu zaista zašto smo ovde i da najavimo ovaj jedinstveni koncert, je li tako? Evo, hoćemo da krenemo od vas. Mi smo u ovom slučaju oni kojima je pomoć usmerena, ali je ideja fantastična. To je jedna velika, dobra, pozitivna energija koja je ovog puta, kao što ste rekli, iskorišćena i u humanitarne svrhe. Jako je važno da vodeći bendovi, kako ste pomenuli, vodeće kompanije budu te koje će biti pokretači jednog stvaranja mreže solidarnosti za naše udruženje, naše mališane, jer oni imaju snagu, njihova reč se čuje, imaju veliki broj zaposlenih i čini nam se da je ovako dobra priča, pozitivna energija, puno ljudi, prava stvar koja je potrebna ne samo u našem udruženju, nego je pre svega potrebna deci koja je pomoći namenjena. Dobro, mreža solidarnosti je na jedan specifičan, izuzetno originalan način. Danica, odakle ideje uopšte za ovako nešto? Da, pa sve dobre ideje nastaju iz dobre komunikacije i iz nekih jasnih, da kažem, vizija. Ako imate, mi kao medijska kuća, dobru komunikaciju sa biznis sektorom i ako taj odnos prevazilazi neki strogo poslovan odnos, onda se iz toga mogu samo roditi dobre ideje. A ako su još ljudi u mogućnosti da pomognu i da razmišljaju, da kažem, malo drugačije i originalnije, onda to može da ima i jednu drugu dodatu vrednost i da još nekome pomogne. Nataša, da li su spremni oni koji treba da nastupaju i kažite nam, da li ste i ranije u firmi organizovali neke slične koncerte? Pa uglavnom ono što radimo znači negde interne prirode. Kada smo dobili poziv od BizLife magazina, mislim da nije bilo dileme da ćemo da učestvujemo i ono što je koraci koji su bili sledeći jeste bilo samo da se dobro pripremimo. Znači, ne postoji, da kažemo, neko ko nedostaje da bude član benda. Imate i bubnjare, i gitariste, i vokal. I vokal, dva vokala. Ovo što je Ivana rekla da su u pitanju vodeći bendovi, ne vodeće kompanije, zapravo su to u pitanju vodeći bendovi vodećih kompanije, jer su stvarno svi što znači da ove naše vodeće kompanije imaju više bendova. Jel? Imamo više. Ako ste najbolje izabrali vodeće. Dobro, kako to izgleda? Kako će izgledati ovako kada ljudi koji budu prisutni, ali i radnici tih kompanija, budu videli svoje šefove, nadređene i tome slično, kako sviraju, direktore, naravno, ljude na rukovodećim pozicijama. Taj trend već postoji u svetu, ali kod nas je počelo to da se dešava, da zapravo kompanije polako se otklanjaju od tog korporativnog imidža, da su hladne, da su u pitanju siva odela, da su komplikovane procedure. I vi zaista sada imate kod nas, bez obzira na veličinu kompanije, ljude koji su na vodećim mestima i koji se trude da se što više približe svojim zaposlenim, da se konačno shvati da su zaposleni snaga jedne kompanije, a sa druge strane imate ozbiljnu potrebu i želju kompanije da se oduže zajednicama u kojima posluju, tako da ovo je bilo vrlo normalno i prirodno da odreaguju tako brzo i tako ozbiljno da shvate ovaj zadatak. Ivana, kako će sredstva biti prikupljena? Projekat imamo mnogo. Sredstva će biti prikupljena, zašto će biti iskorišćena? Najverovatnije morat ćemo da počnemo još jedan veliki projekat, a to je Nova roditeljska kuća u Beogradu. To je kuća namenjena deci iz unutrašnjosti sa roditeljima koji se leče preko dnevnih bolnica u našim klinikama beogradskim. S obzirom da imamo jako male kapacitete, da nažalost dečice sve više, neophodan nam je još jedan veliki prostor. Za sada možemo u Beogradu samo 13 porodica da smestimo, a potrebe su mnogo veće.
tako da će najverovatnije ta sredstva biti u taj projekat uložena, a i ove ostale roditeljske kuće i svi ostali projekti koje radimo uvek su tu i godinama već funkcionišu, tako da su sredstva svakako dobro došle. Ja samo hoću da kažem da evo sutra će se skupiti velika grupa ljudi koji će imati dobru energiju i radit će dobru stvar, a u ovom trenutku se bar 200 dece leči, baš u ovog trenutka, da li su smešteni u našim roditeljskim kućama, da li su na odeljenjima, oni vode jednu bitku tiho među bolničkim zidovima. Evo, mi smo danas tu da tu taj glas prenesemo i da im se nađemo i da ih podržimo. I hvala vam puno što mislite eto i na naše gledanice. Nismo rekli koliko bendova? Pet bendova i šesti naš bend. Aha, vaš bend. I pretpostavljam da niste vi odlučivali šta će da sviraju, koju vrstu muzike? Pa ne, ali činjenica da je to Amerikana i Dom omladine, mislim i da su kompanije takve kakve jesu, onda bi bilo vrlo jasno. Mada planiramo sledeće godine da možda uključimo različite žanrove, eto i vi ste pozvani. Kažete da možete jako brzo da se organizujete, imamo godinu dana. Možemo, ne mislim direktno na Sanju i mene, nego na kolege koji se stvarno bave profesionalnom muzikom, tako da imamo mi dosta kandidata za to. Vama hvala, sutra se vidimo, dakle, tako od 18 časova. Od 20 sati u Domu omladine, jeste. Od 18 da vidimo kako zagrevanje traje. Pa vi možete da dođete na jednu probu. Hvala mnogo i pozdravimo sve one mališane, njihove roditelje koji se leče. Držimo im palčeve, naravno da sve protekne u najboljem redu. Hvala još jednom. Hvala vam.